zaista ni o jednoj ni o drugoj osobi ne bih nešto preterala da pričam, rekla sam što imam na tu temu. Ja sam Milica, ovo su odgovori na moja 24 pitanja. Pesme koje opisuju borbene žene, jake žene, žene koje nisu jedne od onih da pate u svoja četiri zide i da čekaju da im se nešto desi, već žena koja iako pati, ustane i pogleda kroz prozor, kaže sebi idem dalje, moj je svet i to je to. Iskreno da budem, nisam, ali imam taj gen u sebi, pa ne bila u koži onome čija ću biti posesivna bivša. Jesam. Iskreno da budem, jesam. Prvo kad pođem od toga, ja sam dete razvedenih roditelja. I onda odrasla sam sa bakom i dekom, pa znate i sami kako znaju deca da budu surova u tom nekom uzrastu zabavišta, osnovne škole i ostalo. Onda odete, pošto sam ja odrasla na selu, kraj Leskovca, zove se Gornji Bunibrod, onda sam srednju školu pohađala u Leskovcu, srednju muzičku školu, pa onda dođete tamo, pa tamo deca opet znaju da budu surova, jer niste dete iz grada ili prigradskog naselja, vi ste dete sa sela. Pa onda odete za Beograd, prijavite se na audiciju da okušate svoju sreću jer imate talent, jer verujete u svoj san. Pa onda i tamo vas onako malo gledaju drugačije, ali ja sam ponosna na svaki korak koji sam napravila u svom životu i poruka generalno svima da ako pošteno, vredno i sa fokusom i sa pravim ljudima oko sebe na kraju dana odaberete neke prave ljude, apsolutno možete iz svega toga što možda deluje u tom momentu, kao što vi mene sad pitate, poniženje i ostalo, da sve to pretočite u nešto pozitivno i da vam da motivaciju i da evo možda danas kao ja ovde što sedim u Zagrebu, uživam i spremam se za koncert i vi tako ostvarite sve snove. Zaista, ni o jednoj ni o drugoj osobi ne bih nešto preterala da pričam, rekla sam što imam na tu temu. Generalno sam osoba koja itekako ima svoj stav. Zato i kažem, ne bih da budem pogrešno shvaćena, ali kad mi tako sad kažete Seka ili Milica, ja generalno tako i kroz život se vodim, odmah razmišljam, aha, kakav je bio Miličin put, da, i ona je prošla negde sličan put kao i ja, prijavila se za takmičenje, još ona je nešto mnogo mlađa bila, ne znam sad, lupiću 16 godina, 15, ne sećam se, pa nekako i prošla deo te staze kojom sam koračala i ja i ima prelepe pesme, ima lepu karijeru i ostalo. S druge strane, Seka koja opet na svoj neki način, svojom energijom se uspešno bavi ovim poslom, ima onako zavidnu karijeru, tako da ne bih mogla da se odlučim stvarno. Pa je to da preskočeva, rekla sam ti malo. U teškim vremenima, dobro, sem porodice koja nekako, sad ću malo da se našalim, ne možete vi da birate porodicu, ne može ni porodica vas, pa je dobila ovako komplikovanu osobu i nema kud, znači mora sa mnom da se bori i da se nosi sa svim mojim, da kažem i odabirima, jer pevanje je itekako nešto što sam ja odabrala čime ću se baviti, pa i sa svim tim što lepim, što lošim stvarima koje okružuju taj moj posao. Prijatelji su na drugom mestu koje sam birala i koji su me birali
I evo jednu osobu, sad prva koja mi pada na pamet, koja je sa mnom prošla dosta stvari, je moj saradnik, moj prijatelj Zlatan, koji iz tog nekog poslovnog odnosa razvio se prijateljski i on je zaista neko koga bih, eto, verovali ili ne, mogla da pošaljem i da žmureći znam da će odraditi neke stvari kako treba i tu je zaista, eto, 24 časa uz mene. Baš da pevam danas, ovo mi je četvrti dan rada, baš i ne bih da pevam, ali najdraži neki stih, ajde, pošto mi je trenutno pesma Suzo najdraža, je Suzo moja, što me malo ne pustiš, nepozvan mi dolaziš, idi da te prebolim, učim da te ne volim. Pa ja toliko radim u toku godine na raznim poljima da svega, pa ne znam, dve proslave neke napravim godišnje, od te dve i jedne je moj rođendan. I taj rođendan zaista uvek se prepričava i ja se uvek potrudim da mojim prijateljima takav ugođaj napravim, a i sebi zajedno sa njima kad sam okružena, da evo svi već mi pišu i svi jedva čekaju 11. august jer znaju da je i rođendan i after kod mene, i tekako dobro i interesantno. Ja se pitam kako se ranije nisu našli oni kod mene, kako sam ih ja tek sad spazila. Šalu na stranu, sve dođe u svoje vreme, ja nekako mislim, i apsolutno su onako me dopingovali svojom energijom i uneli neku novu strast zajedno sa mnom u taj moj muzički talas koji se trenutno dopada svima. Ja sam uživala sa svima njima na pripremama za ovaj album, isto tako u snimanju. Svaki drugi, treći dan ja se kuckam sa nekim od njih i zaista ja to nemam problem da kažem javno. Radila sam sa mnogim plesačima iz različitih država i svi su uvek bili sjajni, napravili smo velike, velike stvari, ali moja šoljica čaja su definitivno najpre Helen kao koreograf, a onda i cela njena posada koju ste sada naveli. On je slična meni i vrlo dobro zna šta želi i šta može da dobije od mene. Ja sam joj rekla, nemoj slučajno da me štediš, znači ako budem kukala, da nešto ne mogu da podignem nogu, ne mogu da se savijem, ne mogu rukom da izvedem nešto, glavom, kosom, znači samo me pogledaj i budi iz priče, uopšte me ne zanimaš, moraš to da uradiš jer ja znam da to mogu, samo meni treba neko da me pogura u sve to. I prvi sastanak kada smo imale i to upoznavanje u Zagrebu, bilo je da se upoznamo, da vidimo kako dišemo i da vidimo da li možemo da stvorimo nešto zajedno. Od toga da se samo upoznamo, ostale smo 5 sati i napravile ceo plan kako će izgledati taj performans zajedno sa mojim kreativnim direktorom Jasminom, tako da zaista Helenu obožavam. Osim toga što su mi stalno govorili, ova žena ne pije vodu uopšte i ne traži pauzu. Ne znam gde ćete veće anegdote, ali neka anegdota. Pa te scene sa Diegom, tu su se svi smijeli. Mislim, to je stvarno smešno. Mislim, ja ono igram kao sva, uđem u ulogu i onda dođe Diego i ja kao... Tako da, eto, to neka bude. Ako se slatkiši ne računaju kao jelo, navest ćemo nešto što se računa kao jelo. Ne znam šta bih navela. Pa ja mislim da na svakoj vrsti krompira bih mogla da živim, od pomfrita do ne znam čega. Znači, bukvalno da mi to date, po ceo dan bih samo to jela. Mana. Govore mi ljudi da sam stroga i da imam taj neki oštar tonalitet i da ko me ne poznaje dovoljno
može vrlo lako da me drugačije protumači. Ali evo ja i sad kad izgovaram to, ja sam ispričao ne, ali onda dosta ljudi mi je reklo, tako da verujem da mi je to mana. Pa generalno ja sam odrasla na nekoj stranoj sceni. Ja sam odrasla na slušanju muzike i gledanju svih njihovih stvari. Britney Spears, Shakire, Rihanna, Beyoncé, Maroon 5-a, Avril Lavigne i ostalo. Tako da ta neka strana scena mi je uvek bila nekako inspirativna. Ali ako bih morala sa naše scene da navedem nekoga ko se uvek trudi isto tako da postavlja trendovi, da bude uvek u korak sa vremenom i da bude inovativan i da ima tu neku dobru energiju i taj borbeni lavovski stav, to je svakako Jelena Karlauša. Tako da, eto, ona je negde slična po tom pristupu poslu meni. Misli se što volim te vaše izraze, sve ih znam. Pa, iskreno ja više volim tenisice ili ti patike, ravnu obuću, ali kad želim da budem dobra riba i zgodna mačka, apsolutno znam da moram štiklu da obujem, da bi to izgledalo kako treba. I volim petnestice i pa pusto žensko, eto. I te kako. Volim Jelenu Rozgu, volim Ninu Badrić, volim Doris, volim pesme Olivera, volim Petra Graša, Cetinskog. Mislim, ja mogu do sutra, sve volim. Pa, odmah po izlasku albuma pevala sam i u Splitu i u Zadru i evo sad sam u Zagrebu. Imam još, ja mislim, do početka septembra još jedan nastup u Hrvatskoj, mada se to zna promeniti. Tako da ja bih volela, generalno ja volim septembar, pa planiram malo do Atine da skoknem, a planiram malo i da pobegnem inkognito, da dođem par dana. Čak sam i jedno mesto pikirala tamo blizu Rovinja i volela bi da tamo odem. Ja sam rešila kad sam se ofarbala u plavo da zaboravim svoju prošlost. Tako da, brinetahu. U ovom momentu plavušite kako mi je donila neku svežinu i kao malo sam luda pa još luđa postadoh, ali sad bar imam izgovor da kad nešto ne znam ili kad nešto lupim što zvuči glupo, da se vadim. Dobro pitanje. Pa imam savjet. Samo ne znam koliko ste spremni za njega. Rad. Pa još malo rada. Rad. Pola sata spavanja. Rad. 5 minuta spavanja. Rad. Insomnija. Ima dosta novih filmova, ali ja ću navesti neki od tih starih, a neću uzeti ni one kao kultne i to, nego ajde kao neki onako komercijalan koji mi je uvek dragi, koga mogu da gledam više puta, to je Turista. Bilo ih je dosta. Najgori Trač. Šta je u stvari Najgori Trač? Očima ne mogu da se setim, sve su to neki okej, korektni gradski tračevi koji očigledno moraju postojati. Ništa specijalno što bih izdvojila, iskreno. Ja nisam neko ko razmišlja samo, na primjer, šta će biti sutra. Ja razmišljam i šta će biti za godinu dana i pravim onako velike planove uvek. Naravno da uvek uzimam sve s rezervom, zato što
ima jedna poslovica koja kaže samo ti planiraj, pa neko drugi će sve to da promeni. Sad parafraziram, ne ide baš tako, ali u tom maniru. Tako da pravim dugoročne planove, trudim se. Na poslovnom, naravno, ja sam kreativna, svakog dana mogla bih nešto novo da smišljam. Privatno, isto ide sve ok, mogu mi neki lep dečkić možda da ušete malo u život. I eto, zdravstveno smo živi i zdravi, otkud znam, mislim, da li to sve spada u planove ili ne, ali to bih nešto volela, pa eto, neka se uz te planove sve to progura ako može. Pa, ja sam odrasla sa bakom i dekom, Vladimir i Rada. Ispred sebe sam imala primjer kako pošteni, vredni ljudi koji se vole, koji su doživjeli 63 godine braka i itekako mogu da sijaju do posljednjeg dana i itekako mogu da pored toga što su odgajali i dvoje svojih dece, da prisvoje još jedno treće i da mu prenesu sve najbolje što znaju.